Jako bitna stvar jeste da vaša zadnja noga ide do predjednog. To je jedna bitna stvar. Druga jeste da držite ga. Treća, da što prije visoko podignete koljeno. Naravno, neću pominjati to da udarna površina treba da bude ris. Znači, da treba da povučite prste nazad. Znači, noga do noge, paši do paši. Tehnika treba da završi, na U. Je li okej? Okay? Pratiš ti? Znači, tehnika treba da završi na U. Također, nakon što završimo tehniku, noga do noge, vratimo se nazad sve. Znači, tu treba da izgleda. Ok? Super, hajmo svakako naći par.